Stave, ljudi, pa šta me briga, pa ne mogu da se javim, igram igricu, jebot. Šta sad treba da se javim? Simi te zove. Ne razumem, šta mi... Pozdrav Zinđo, brate. Mi pišete, kao da me zove Kjeva rođena, buraz. Zovem i ja njega, brate, kad ne streamujem pa se ne javi. Jer je lik ono... Pičkica, neću sad da mu se javim. Koga jebe, brate. Bukvalno kad me zvao tad jednom kad je streamovo, ja sam spavao, brate, jer ja nekad znam da ili da treniram pred stream, znači bukvalno sećam se zvao me i meni je plus na Don't Disturb onaj mod, razumete, zbog, zato što me pola njih znaju moj broj i neću da se pravdam, ali sad aj kao, na Don't Disturb mi bude i spavao sam, sećam se kad me zvao, spavao sam pred stream da se odmorim da budem dobar za stream, jer brate nisu moji streamovi, moji streamovi su hype i buraz, ja moram da budem ono energija dobra, razumeš, tako da zato mu se nisam javio, eto. Prenesite mu slobodno. Nije teo da se javi bratu kad mu je trebala pomoć. Kad mu je trebalo pomoć. I sećam se da mi je poslao poruku, nije mu ništa trebalo, nego je nešto napisao kao zvao sam te nešto, ne znam ja šta. Znači, lupa gluposti, bukvalno, alaj. Mrš sad u kurac, druže. Mrš sad u kurac, druže. To nije lepo, buraz, da radiš, zato što čoda znao si, buraz, ti, pre nego što nismo krenuli da snimamo klipove, znaš, aj, neću sad još da govorim, alaj da vidimo, ajde. Ne znam što govori mršu kurac druže, ja to njemu nikad nisam rekao buraz, ono, alaj, ne već. Kad mu je trebala pomoć? Kad mu je trebala pomoć, ne znam. Mrš sad u kurac druže. Što si ljut na Simija? A nisam ljut, brate, ali ono, lik me zove samo kad streamuje, razumeš, zašto? Lik me zove samo kad streamuje, buraz. Prije nego što smo snimili onaj klip, menjamo auta. Znači, pre toga, e, Simi, brate, može kontakt od ovog sponzora. E, Simi, buraz, može kontakt od ovog sponzora. E, Simi, daj mi mail od ovog sponzora. Vidio sam da si snimio sponzorstvo za njih. Znači, buraz, i on je tražio od mene stalno mi se javljao kad mu... Ja imam chatove, ja ne brišem chatove, buraz, nisa kim. Znači, ja imam na WhatsAppu, stalno mi se... A ne želim da ga hejtate zbog toga. Čoda je bratina, buraz je čoda. Ja gotim čodu, pa tonga je stvarno. To što mi, što ga zovemo u streamu, pa buraz, i ti si se meni javljao samo kad ti treba sponzorstvo, ne razumijem. Kad ti trebaju mailovi. Nije drama, ja nikad nisam ulezio u drama, ja samo govorim činjenicu. Jeste, zovem ga samo kad streamam. Okej, pošto, dobro, iskreno, da. I redko kad se čujemo ovako, jebi ga. Ja ne volim buraz nikome ni da se čmarim, ni ne, eto, nismo, ne dopisujemo se, ne čujemo se, znaš, ono, čujemo se za, eto, ja ga zovem u streamu, tako i to je to. Tako da što to nije, na primjer, rekao? On se meni prijavlja samo da mi traže sponzore, nije mi se nikad ovako javljao. Tako da, realno, ajde. To si ljut na Simija, a nisam ljut, brate, ali ono, lik me zove samo kad streamuje, razumeš? Zašto bi se ja njemu javljao, brate? Zašto bi se ja njemu... Očigledno me zove lik samo kad streamuje, nikad mi se ne javlja ovako, što bi mu se javljao, razumeš? Nema pojente. Prvo, kao, nikad mi se ne javlja ovako. Sećaš se, čuo da, brate, da sam ja tebe pre pitao da snimamo, da zablejimo, ti nisi ni sinovu poruku. Tako da, ono, mislim, realno sad sere malo, hoće da me ugrobari, jer zna da imam i gledalce i sve, ali nema veze. Kako je to, buraz, prijateljstvo, ako će lik da... Pa neka, ja sam s njim, znaš šta je to fora, brate? Ja sam s njim, ja i Čuda smo prijatelji, ali više obostrana korist, razumete? Snimamo klip, snimili smo one klipi za njegov kanal i za moj. Razumete, znači nisam ja sad, ja ne kažem Čuda, jako dobar lik uživo, majke mi moje, baš je dobar lik i iskren je i dobar je, nije iskvaren dečko, kao i baka prase, ja sam njih upoznužio i oni su ekstra momci, a buraz sere malo, brate, razumeš? Jebi ga, brate, nismo se nešto družili, nismo se čuli ovako, ja ne volim nikome da se čmarim, to i on zna. Da me zove samo kada, brate, mu treba nešto, boli me. Samo kad mi treba nešto. Buraz, ja sam ga zvao u 24 sata live stream da bude moj gost. I s tim, teo sam da mu kažem da bi platio sve troškove, goriva, ne znam nija čega. Samo kad mi treba nešto. Pa ti si se javljao da pre 2-3 godine mi se lik samo javljao jer mu trebaju sponzori. O čemu pričamo? Nije me nikad pre zvao, e, brate, Simi, kad sam imao po 100.000 pregleda na klipu. Samo mi se javljao jer sam vidio da imao... Ne, već. Nije lepo. Ti mi lažeš, bukvalno imam poruke, brate, pitao me stalno za neke sponzore, brate. Simi, hvala na 5 evra, Escape Matrix. Me kurac poraz. Što se ljuti tako, brate? Želim mu, brate, sve najbolje, nek on streamuje, brate, i to je to. Bukvalno sam ga juče zvao i pitao sam vas, ljudi, da li da zovem Čodu u streamu ili van streama? I svi ste mi pisali, Simi, zovi ga sad, Simi, zovi ga sad. Ja sam poslušao vas, ja volim dosta vas da slušam, jer vi ste moji gledalci. Vi meni, brate, ono, donosite i lovu, i lajkove, i preglede, i sve, i ja dosta vas slušam. Razumete? A ako hoćete, zvaću ga sad. I juče sam ga zvao u streamu da mi bude gost u 24 sata streamu. I na kraju ništa.